Za ovaj kurs sam se odlučila pre svega zato što je za mene velika čast biti podoficer Vojske Srbije, a kao drugo to sa sobom nosi razne benefite. Kurs je sam po sebi veoma dinamičan, ima teške, a naravno i lepe trenutke, ali na kraju se sve isplati kao što vidite.